nije muzička numera, ovo su kolači. Nešto čime možete se zaslaviti, mnogo lepo, a pravi Slavica, Slavija Pojate. Oni su slatki, kao što je i Slavica slatka. Pogledajte, uporedite, uporedite ovaj kolač s ovom reklamom, s ovim urbašicama. Pogledajte ovo ovde, vidite ove reklame, a i ovo što ja sada pravim, i to je reklama. Pratite, tražite, zovite, poručite kod Slavice. Slavija Pojate.